I to je kad se rekao ti moraš na prvi meč. Ja kažem pa ako vi mislite da mogu, hoću. Tako se slučajno krenuli. Sve ono kao fazonu da ne ispadne sam kukavic, ja kažem hoću. I odem kao junior sa 17 godina, odem na seniorski prvenstvo u Niš i pobedim 3 meča nokaut. I tu je to krenulo. Na mene tu krca prozvao sine, ti si moj sin, ti si šampion. U drugom meču sam udario čovjeka high kick u glavu i ovaj do prst. Palca prst ovako mi ode, slomim ga ovako. Ja krcu ruku slomio sam prst. Daj vam ovo. Noši nešto mi namesti, kao nastavi kao ajde, je pobedio nokautom. I onda uveče bilo finale i meni se noga oladila druža, onako otekla ovako jebate. I ja teo da odustanem tu i krca kao ti normalan, ne ti si šampion, ti si bre ovo ima da pobediš meč. I on to mene napali, uđe meč jednog kutirnog čovjeka.